što bi se smijao, Milenija? A ja te pitam nešto. Jesam. Ajde da te ja sad pitam nešto. Ajde, pitam. Je bilo naroda? Nismo bili na groblju. Evo naroda. Pa nismo. Šta smo? Snimam te dugovečno dok ja sada pišem. Ha. Šća. Vidiš me? Vidim. Jel vidiš kameru? Prvo sa glavu sam put. O, Ha? prvo. Ja pitam na drugu. What? Ajde, Milenija. Jesam. Bilo je dosta naroda. Da niste vodili da ne. Pa eto. Biće spreman na sve da te snimim. Vidjet ćeš. Prdežu! Ća. Nemoj, ja ću soda. Da, Milenija, dolazi. Ja ću tako. Ajde, držim telefon iza sebe. Ne mogu da verujem te, bra. Nemoj raći tako. Pa ako ne dođeš, razbit ću staklo. Nemoj kače bos. Aha. Vidim. Vidim te. O, kako dobro snima, telefon je. Baš dobro. Evo dobro. Snimam te. Evo. Nemoj raći tako da radi. Ja nisam Zoran, prdežu. Ti, Alesa, nemoj. Nemoj! Snimam. Nemoj raći tako bi svijet. Od koga? Od Zagana. I tebe ću tući. Od Zagana. Tući, ćute. A nemoj glasu, bez. Nemoj glas. Bolestan, nemoj glas. Boli me zub. Boli tebe kurac. Boli me zub, Aleksa. Ha. Ća. Nemoj, Aleksa. Sad ću ikad zub. Aleksa!
ću. Ja. Juri me provalja na Snimam te lepo. Ća. Ej! Sad je prozor.